Evo nas u studiju, prvo ti se zahvalim što si došao. Dobro došao. No šta, nije te bilo, nisam te baš nešto vidio često po televizijima i po emisijama. Natirali su me sada, idem da gostujem svuda, brate, zato što ne idem nikad nigde, ne idem uopšte po emisijama. I onda, valjda, eto, da bi se prodala koja karta više, mada ne znam da je to moguće. Jes, 100%. Prvo kad te vide ljudi... Svima bude lakše. Ne, ali ne čak i to. Prvo, znaš šta, evo, ja sam jutros pročitao da si mi gost, i kažem, odakle krenem, pričam sa njim. Mislim, iz koje pozicije, iz kog sveta, iz koje godine, i Od jutros nešto. Dobar dan. Dobar dan. A kako ste vi od jutros? Fenomenalno, fantastično. Kako ste vi? Čekaj, pita neko kako si ti, brate, u emisijama. Da ti kažem, ja sam sebi. Evo, ja ću ti pitati, kako si, čovječe? Teško, da ti kažem, nije lako. Brate, izgledaš mlađe od mene. Znači, došao Toma Fila, izgleda mlađe nego pre 48 godina. Ti izgledaš mlađe od mene, ja sam krenuo gubim kosu. Jesam ti rekao, treba češće dolaziš ovde. Imam mi te neke, ono, znaš, neke energije koje se... Neki vampiri se dešavaju ovde nešto. Čekaj, kakvi se vampiri dešavaju u tom svetu? Znaš što sam shvatio? Energetski, brate. Energetski vampiri se dešavaju. Čekaj, ali ima onih dobrih koji ti vraćaju energiju? Ima, naravno. Da, kako ne. Ali to je, uglavnom, to je porodica, brate. To je porodica, dobro. Ali, evo, jutros kad sam malo prilistavao, prvo što sam shvatio i gledao sam i neke intervjue, a i znam to za tebe, da si čovjek koji voli da se bavi muzikom kao materija. Malo nešto sam volao, da. A više ne voliš? Pričkam nešto tu, da, malo gledam. I jutros gledajući, samo saradnje u posljednje vreme, kaže, Edo Majka i Rade Šerbeđija. Da, pa misli, kako ti kažem, to, znaš, ima u vojsci, ono, bosanski lonac. Kako si sve to stavio tu i napravio? To je ludilo, zato što je Edo je fantastičan prijatelj i stvarno, on je nama dosta pomogao kad smo bili uslovno rečeno na početku karijere i bukvalno nam je otvorio u neku ruku. Mi nismo ni znali tada kolika je on zvezda kad smo bili Bad Copy. A čekaj, je li on bio pre Bad Copy ili je posle? Nekako mi se čini da je Bad Copy bio pre... Da, ali mi zbog sankcija ništa nismo znali što se... Znali smo neke pesme i to, nismo imali predstavu o tome da reperi imaju status, ono, superstar status, bukvalno tamo. I on je karijeru izgradio u Hrvatskoj i kao tamo postao nenormalno veliki, što se posle smo shvatili kad je krenuo, kad nas je doveo tamo prvi put da imamo koncert i šta ja znam. E sad, i onda smo to radili, gostovanje jedni drugima na pesmama, na albumima i tako dalje. I pozove me čovjek kao, ajde, kao im za posljednji album, gostovanje, da odradiš nešto, ja tu kao zveknem, misleći to je to. I izlazi album i čovječe, treća strofa, Rade Šerbeđija. I ja kao, ne uverujem, imam pesmu sa Rade, to Šerbeđijom. I ja kao, hvala čovječe, on kao, nisam ti rekao, kao, namjerno sam, čekao sam ti da vidim, kao, baš mi je cool. Mislim, imam, sva gostovanja su mi uvek draga i sve, ali, brate, imam s Bardom. Da, da. S Bardom, koji takođe iz vaše neke fele, pošto i on izgleda mlađe nego što izgleda pred 145 godina. I on često dolazi ovde, ti kažem. Ali, bukvalno, imali smo 4-5 njegovih gostovanja. Jel lebdi iznad zemlje, polako. Samo ti kažem, šta god da ga pitaš, evo, baš kao ti, neću da vas poredim uopšte, znam tvoju struku, kako barataš svim tim što radiš, nekako lepo govoriš o svim drugima. I on kao veliki umetnik ima puno lepih reči za sve one koji rade posao kojim se on bavi. Tako da je to izgleda eliksir za mladost. Duše, javno svi vole da pričaju kako su im sve kolege super. Moje kolege su dno dna. E, su baš sve. Pip, moje kolege! Dobro, čekaj, ali ne čini mi se tako, čini mi se i to se... Dobri su momčani. Ceniš kad neko izvorno radi dobar deo svoje muzike. Znaš zašto te pitam? Zato evo sad si rekao, zaradite Šerbeđiju, ali nikad ne bih rekao da si sarađivao sa Šabanom Baramovićem, na primjer. Da, to je isto luda priča bila, da. I onda sam slušao neko tvoje razmišljanje, pa ću te pustim, grabi se za reč. Da, zapravo, ja sam kasnije saznao pravu verziju priče neku koja je trebalo se dogodi umjesto ovoga što se na kraju dogodilo. To mi je pričao Škabo iz Beogradskog sindikata, da je Bjelogrlić valjda poslao njemu prvi pitch da napravi pesmu na isti taj valjda instrumental sa Džejem pokojnim. I oni su valjda napravili neki demo, ali to nije prošlo.
I ovaj, onda sam ja došao na red. I to je bilo suludo iskustvo. Suludo iskustvo bilo, išli smo u Novi Sad da snimamo tu pesmu, ja treba da dođem u studio. Suludo iskustvo je po pitanju muzike i po pitanju kad sretneš, kad si sreo tog čoveka. To. Zato što ja nisam šamane još upoznao i sad imam tremu i sve i to. I dolazimo u studio i ulazimo i Šaban sedi u ćošku nekom i gleda, izbori su bili, sećam se. Toma je izgubio, Šaban se jako iznervirao. Ja ulazim u studio i ustaje najveći čovjek kog sam ikad video, koji sedeo pored Šabana i kreće prema meni. Ja u tom trenutku shvatam da nosim vojničke pantalone i da sam ošišao na ćelavo i da uopšte ne izgledam kao da sam cool gorda kako je došao tu da snimam pesmu. Ovo i srećem, nesporazum je izbjegnut, ja sam živ i dišan, tako da se okej. E, to je bilo za Rode, ali tako? Da. A za Kengur, Vasil Hadžimanov. Da. Opet jedan vanserijski muzičar. Da, Vasil je, pa da, Vasil je dragocena redkost. Došao sam... I po pitanju, ne, ali moram to, ja tu uvek, i po pitanju toga što je dobar čovjek, stvarno, jedan glad... On je bratina, stvarno, on je proživao svašta i to i... Uopšte to je ono dokaz kad čovjek radi ono što voli i živi za to, da onda suštinski nekako ispostavi se da može da živi od toga. Bez obzira koliko većina to ne kapira ili osuđuje na neki, rećemo, razumljiv način, zato što kao džez, Srbija, to je normalno... Ja sam bio sad na koncertu Mambo Jumbo. Tri džez orkestra, Hrvatska, Slovenija, Srbija, bilo puno sala. Da, da. Nekako mi stalno očekujemo da to bude u meni... Ne mora. Ja mrzim taj džez. Kad će više dosta s tim džezom? Šta s tim? Džez. Ništa. Kakav džez, brad. Ali veraš je to da čak ja, koji nisam neka velika pristavica, mogu da osjetim različito senzibiliteta Hrvata, Srba i Slovenica. Hoćeš da ti odgovorim na to stvarno? Različito senzibiliteta Hrvata, Srba... I Slovenaca, kada je džez u pitanju, u njihovom muziciranju. Pa za Hrvate znam da više vole narodnjake od nas, to znam. To što nisam siguran kako je to moguće. A Slovenci možda sviraju najbolji džez, pošto džez, znaš. Misliš da odatle dolazi? Odatle dolazi. Džez dolazi iz Slovenije. Džez dolazi iz Slovenije. Čekaj, ne znam odakle ti, ovo nisi osuđujući, ali evo sad ti presuđujući. Ja osuđujem sve. Što više ljudi pričaju da ne vole da osuđuju nikoga, zapravo, da ne osuđuju nikoga, ja se više osuđujem. Ja sam sudija dred. Toma Fila, javi mi se kasnije da napravimo biznis neki. Dobro, reći mi sad, ajmo dalje, da licitiramo sa saradnjama. Marko Luis. Marko Luis, da, fantastično, pa nevjerovatno sve... Evo, ovu nisam očekivao, na primjer, mada isto su fenomenalni muzičari, Neverne Bebe. Da, ja bih izbjegao tu priču zato što ću krenuti mnogo jako da osuđujem. Da, dobro. Ali sa Markom Luisom je stvarno bilo fantastično i, da, ludilo je što su i njegov pokojni ćali, i moj pokojni ćali zapravo sarađivali kad su bili mladi. I to je isto retkost da moj ćale stvarno nije imao ništa loše da kaže o nekom od kolega, pošto je znao da mnogo toga kaže o mnogima, to je bio Luis. I onda nekako, i baš nam je bila organska saradnja i stvarno strava, i on je fantastičan i muzičar i umetnik i zaista to je, brate, to je isto dragocenost. I drago mi da je uspešan i da roka i da rasprodaje i da kida. To je to kad ljudi kažu, ja danas klinci slušaju ovo, slušaju ono, šta brati slušaju, čovjek rasprodaje hale, ono svuda puni klubove, razbija, o čemu mi pričamo. Tako je, kad kažeš, pričao si o tim nekim mestima koje su ti bilo onako residence place, a da su bila na nekim delovima Beograda, da su dolazili razni ljudi, mladi muzičari, oni koji nisu mladi, oni koji sviraju potpuno drugu muziku i da si tako razvijao svoju. Kako gledaš na muziku sad bez, ovo je opšte mesto, ali ko će te pitan? Znaš, stalno istražuješ muziku, istražuješ mlade ljudi, istražuješ nove ideje. Sada bi se mnogi zakljeli da su nekako nove ideje slabašne. A čuo sam od tebe da apsolutno ne misliš da mladi ljudi koji sada se bave muzikom su nekako loši u tome što rade, pa čak i kad nisu školovani. Kako da ne? Pa ovo je najbolje vreme moguće, najbolje zamislivo vreme što se toga tiče, zato što postoji veoma praktična stvar koja se zove internet, koja omogućuje ljudima da uče, da rade stvari. Vidi, internet ima i dobrih stvari. Kako da ne? Šteta što ga ja koristim samo za masturbaciju i da pišem negativne komentare. Ovo ide u podne. To je lepa reč, ti dođeš psihologi i psihijatra, onda sigurno pričate i o tome. Pričamo o tome ne na taj način, mi to u naznakama samo. To je bio eufemizam za sviranje klavira.
Tako je. Dobro, znači misliš da mladi ljudi trenutno imaju potencijal da rade dobre stvari u muzici? Kako da ne? Mislim, da, vremena se menjaju, stvari se ponavljaju. Stvari je veoma slično i 90-im godinama, ako pogledamo, ti se sećaš toga veoma dobro. Sećam se ja. Postoje kao ljudi su... Dobrih i loših stvari, i mojih dobrih i loših stvari, i tuđih dobrih i loših. Pričaj mi o svojim lošim stvarima kojih se sećaš. Nemoj sad ti pustim neki insert. Molim te. Ej, reci mi, ovi sad koncerti koji treba da budu, to su koncerti sa tvojim bendom. Da, to je bend, da. Šta od svega onoga, gledaj, ovdje ima toliko toga. Ovdje ima toliko toga. 2004. 2005. 2006. 2008. 2009. To kad sam se rodio, pa... To sve, ono kad si bio mala beba. Pa onda sa grupom Bad Cop i tako da. Šta od svega toga sviraš? Šta? Ne, ništa. To su autorske moje pesme sa moje posljednje dva albuma Amovi i Sam pao, sam se ubio. To je ta rock blues svirka. Znači, to znaju ljudi od prilike. 20. smo u Novom Sadu u hali 3 sajma. I 21. Znači, tri sajma puniš. Ne, punim ja ništa, vrat. Punim papriki. I 21. smo u najboljem ikad klubu u ovom gradu koji predugo čeka tako mjesto, to je Zapa Baza. Zapravo, cela korporacija Zapa je fantastično osmišljena i to su najdivniji ljudi i stvarno praktično jedino mjesto gdje mogu da se čuju neke druge stvari, neki drugi bendovi, što iz regiona, što odavde, što iz sveta. Tako da mi je posebno čast i zadovoljstvo da se prvo u Beogradu opet izrukamo taj koncert, tradicionalni Zapa koncert. Dobro, koliko često sviraš uopšte? Koliko je sad, ako ovo dobro prođe, a proći će 100%, dugo ti ljudi nisu ide. Ozbiljno ti kažem. Nisu, da, ne, pa pre korone je stvarno bilo gusto, svirali smo mnogo, posle korone malo manje, i naročito posle moje radnje sa Žekom Mitrovićem, onda posle toga je sve otišlo do đavola. Pa odjednom su počele sve stvari se dešavaju da me bukiraju za koncerte i onda da ih otkazuju 3 dana pred koncert. Kad je već predprodaja krenula, kad su karte već počele se prodaju i tako dalje, sa najdebilnijim mogućim obrazloženjima, znači totalno laži, za neke stvari smo i saznali šta je bilo, ali o tom potom, nisam još spreman pričam, to je samo najavljujem blago da će biti reći o tome. Nećemo dugo, ali sad bez obzira na... Da, i sad je opet krenulo. Ali Željko Mitrović slavi za dobrog muzičara. On sjajno svira bas gitaru, da. Da, da. I ti si opet na televiziji kod Željka. Da. Jesu te zezali za to već, a? Nisu drugi format, a ja nemam ništa ni protiv one televizije na kojoj sam bio, a i ovdje imam dobre... Tamo stvarno ima divnih ljudi. Ima, tako je. To za uzdru. Kad si birao za saradnju, nisi ti sad, neki su tebe birali, a siguran sam da si birao ove žene sa kojima si radio. Ne, naprotiv. Ne, one su zvale, da, prve. Jesu. Ana Stanić i Nina Jaković. Ono mi, bukvalno, to je bratina. Ana Stanić je najveći burazir i bit će mi gošće 21. u Beogradu. To je jedna od boljih njenih pesama. Što se mene tiče. Ali ozbiljno, u jednom drugom segmentu njene karijere, u drugom periodu, jedna od boljih pesama. To je treći zapravo segment njene karijere. Ako računam Moby Dick prvi, pa onda kad se rastorili, onda je bilo ono Britpop. Samo njen solo. Ali stvarno je bilo dobro i pesma je bila primećena i bilo sjajna. E sad, Emina Jaković opet... Nije Emina Jaković, čovječe, nisam s njom, nego... Kako nije? Sa Karolinom Gočevom. Karolina Gočeva. Da. Pa lepe žene. Da, lepe žene. Tu moram se opravdam što sam pogrešio. To je ono za Bosanca, Slovenca, Hrvata. Dobro, ali super je bila saradnja. Jeste, da, super je bilo i nastavili smo tu saradnju. Uradio sam sad Ani još jednu novu stvar koju bi valjda će da izbaci, to ne znam šta radi. Pa malo putuje. Da, malo ima posla. Koristila sunce, nikad nije bila lepša. Dobro se provodi, lepo je u životu. Napravila duet sa Borisom Novkovićem. Da, to je bila velika želja. Ostaje još samo Simon iz Duran Duran i... Pa i to nije ne rešio problem. Preko Vuka Veličković ide do toga. Vrh, ništa, nek me zovu za neke aranžmane. Može. Dobre, je li ima nekih novih saradnji kada si ti u... E da. Opet produciram SARS. SARS, bravo. Da, užas. Dobro, kada će to? Što je užas? Šalim se. Radimo dva albuma. Radi album akustičnih obrada njihovih već postojećih pesama i onda se radi autorski album. I to su zaista fantastični ljudi, stvarno braća, divna, mrzim koliko ih volim, brate, zato što je mnogo lako mrzeti ih.
Zbog muzike koju rade. Je li ti lakše da kažeš iz ovog habita sa mrzim koliko ih volim? Baš ih volim. Da. Dobro, ja stvarno imam utisak da tebe ljudi vole. Da, obožavaju. Nema, pusti to. Oni koji evo hoće da imaju ovakav intervju, oni te vole. I da si to završi sa osmijehom, bez obzira što neke ljude mrzimo koliko ih volimo. Da. I ti želim puno uspjeha. Ponovi još jednom. Gde su koncerti? Hvala ti mnogo na pozivu. Stvarno si jasni. Hvala mnogo i dajte mi ovu kombinaciju za to sredstvo za podmlađivanje. A 20. se vidimo u Novom Sadu u sali 3. Novosadskog sajma, a 21. u najboljem klubu u Beogradu, Zapa Baza. Zapa Baza, i evo i samom idejom da ništa nismo spremili, ovo je bilo ovako, meni bar na radost. Dobro sam se ismijao, imao i kvalitetan razgovor, dođite sigurno, već muzički je to mnogo više od ovoga. Hvala ti puno. Hvala tebi. Hvala ti puno. E, idemo pesmu za kraj. Nemoj da nešto mnogo sad uljigavimo, ima da nas napljuje. Udri, samo li. E, David Bowie, Let's Dance, može Bowie? Može, Bowie. Let's Dance, vidimo se i sutra. Hvala ti puno, želim ti puno sreće. Također, hvala. I da mrzimo koliko volimo. Da. Nek bude tako.